Koji su najvažniji mehanizmi pravne zaštite novinara i drugih medijskih radnika? Pa, javnosti se najviše priča o zapravo krivičnom pravnoj zaštiti novinara, koja jeste jedan od važnih mehanizama pravne zaštite, ali to nije jedini mehanizam pravne zaštite. Novinari imaju na raspolaganju i građansko-pravnu zaštitu u kojoj takođe mogu u tom parničnom postupku ostvariti svoja prava i zaštititi ih. Tako da, pored krivičnog postupka, novinari bi trebalo da više obrate pažnju na ovaj građansko-pravni aspekt zaštite njihovih prava. Koliko su novinari upoznati sa postojanjem sistema kontakt tačaka? Pa, na osnovu nekog iskustva koje smo stekli radeći ovu vrstu radionica po celoj Srbiji, novinari nisu dovoljno upoznati sa sistemom rada kontakt tačaka, iako on postoji praktično od 2016. godine. To je svakako krivica pre svega novinarskih i medijskih udruženja koji nisu dovoljno iskomunicirali sa svojim članovima postojanja ovih mehanizama, ali takođe i situacije u kojoj se nalazi stalna radna grupa za bezbednost novinara, da ta stalna radna grupa nema neko lice koje bi bilo zaduženo za odnose sa javnošću i nema mehanizme da promoviše svoj rad u javnosti. U kojoj meri je diskriminacija prisutna među novinarkama i novinarima u Srbiji, a posebno u manjim sredinama? Diskriminacija novinara je vrlo prisutna i u malim i u velikim sredinama, međutim ono što mi stalno govorimo je da je ta diskriminacija u lokalnim manjim sredinama mnogo opasnija nego kada se ista ta vrsta diskriminacije vrši u nekim većim sredinama, zato što su jednostavno novinari izloženi, ali prisutna je i ona dolazi praktično od nosilaca vlasti, političara, lokalne samouprave, velikih korporacija, uopšte bukvalno svi oni koji su nezadovoljni načinom novinarskog izveštavanja pribegavaju ne samo diskriminaciji, nego i pretnjama, različitim vrstama pritisaka, i to je sve ono čime se novinari u Srbiji suočavaju. Od kakvog je značaja održavanje ovakvih radionica, imajući u vidu da su profesionalne medije u Srbiji pod stalnim političkim pritiscima, a medijska sloboda je ugrožena? Pa prevashodno je od velikog značaja to što smo se kroz ove radionice posvetili pre svega lokalnim medijima, s obzirom da je scena lokalnog informisanja u Srbiji gotovo potpuno devastirana i uništena kroz stihijsku privatizaciju, kroz tajkunsku privatizaciju, koja je zapravo od medija na lokalu napravila ili pustinju, u smislu da ih je potpuno uništila i ugasila, ili ih je prosto priključila režimskoj propagandi. Naravno, srećom, mi još uvek imamo medija na lokalu koji su preživeli i koji preživljavaju uprko svemu, a brojne su prepreke zato što su diskriminisani na svaki način. Podmeće im se noga gde god to režim može da uradi. Projektno sufinansiranje medijskih sadržaja na lokalu se, nažalost, pretvorilo u udruženi kriminalni poduhvat, odnosno budžetske pare, to jest pare, naše pare, pare građana se dele isključivo takozvanim poslušnim medijima, dok profesionalni mediji nemaju pristup tim sredstvima, zbog čega je dodatno urušeno lokalno informisanje i opstanak tih medija je dovedeno u pitanje. A druga stvar, vrlo često se zapravo i ne zna šta se dešava na lokalu kad su medijski radnici i novinari u pitanju, zato što smo mi u Novom Sadu ili Beogradu ipak pod svetlima medijskih reflektora, pa kad imamo nekih problema, šira javnost bude vrlo brzo upoznata s tim. Treća stvar koja nam je jako važna jeste da na istom mestu okupimo novinare, ljude iz lokalnih samouprava, ljude iz tužilaštva, iz policije, iz sudova, kako bi se međusobno upoznali i kako bi pokušali da razbiju predrasude koje postoje s jedne ili druge strane, sa strane institucija prema nama novinarima ili sa strane novinara prema institucijama, kako bismo se bolje razumeli i kako bismo, hajde da kažemo, humanizovali naš odnos koji je pre svega zbog strahovitog političkog pritiska od strane
režima, rekao bih, prilično dehumanizovano. Kako ohrabriti novinare u manjim sredinama da se otrgnu od pritisaka i kakav je značaj poverenika NDNV-a? Pa novinare možemo ohrabriti zato što je novinarstvo uvek kao profesija povezano s hrabrošću, ali mi novinari smo posebni ljudi i za bavljenje ovom profesijom vam je uvek potrebna izvesna doza hrabrosti koja se verovatno i podrazumeva. To naravno nije lako zato što je novinarski posao i težak i stresan i nažalost nedovoljno plaćen, naročito na lokalnom nivou i jako je teško zapravo zadržati ili dovesti mlade kolege i novinare da se bave ovim poslom i da mogu da nas naslede, s obzirom da govorim o sebi da sam ja sad već novinar srednje generacije. S druge strane, ono što bi građani morali da znaju i ono što im moramo neprestano objašnjavati jeste da su novinari i građani zapravo prirodni saveznici i da ukoliko su ugrožena prava nas kao novinara, kao neke vrste portparola javnosti i zastupnika javnog interesa i javnog dobra, onda je samo korak do toga da budu ugrožena i prava građana, a mi to gledamo u Srbiji već, mogli bismo reći, gotovo u kontinuitetu, što je naročito kulminiralo tokom posljednjih 11 godina kad se obruč teže i vidimo da to pokazuju i relevantna istraživanja kredibilnih međunarodnih institucija koje govore o tome da je stepen medijskih sloboda u Srbiji u neprestanom padu, da ne kažem da se strmoglavljuje, a samim tim je i indeks demokratičnosti ovog društva i slobode samih građana takođe, nažalost, u padu, što osetimo na svojoj koži svakodnevno. I kakav je značaj poverenika NDNV-a? Pa, Nezavisno društvo novinara Vojvodine je uvek htelo da ima poverenike na lokalu i sad nam se konačno ukazala prilika da decentralizujemo organizaciju, dakle da mi kao regionalno novinarsko udruženje se bavimo onim što jeste jedna vrsta naše važne specifičnosti, a to je da mi dolazimo iz Vojvodine, dakle iz multietnične, multikulturalne sredine i da želimo da se bavimo pre svega tim lokalnim sredinama, zato smo i u Dimitrovgradu i značaj je veliki zato što ćemo u saradnji sa našim poverenicima imati daleko bolji uvid šta se ovde vama dešava. Vi ćete imati priliku da imate i neposrednu kontakt tačku u vašoj lokalnoj samoupravi, u vašem gradu, koje možete da se obratite kad imate neke probleme, a konkretno poverenica Danijela Apostolov-Videnović će sve što prikupi zapravo obaveštavati nas u Novom Sadu. Mi imamo tim eksperata, počeo od pravnika pa do profesora novinarstva na univerzitetu, koji će vam sigurno biti od pomoći. Mislim da je to takođe jedno možda malo, ali ja mislim veoma značajno ohrabrenje za vas na lokalu, da možete možda da računate da će ti pritisci popustiti kada javnost bude obaveštena čemu ste vi sve izloženi. Dakle, ono što je moja preporuka je da novinarima je da treba da koriste sve mehanizme koji su im na raspolaganju, pre svega mislim na mehanizam stalne radne grupe za bezbednost novinara. Mi smo kroz ove radionice shvatili da novinari na lokalu nisu dovoljno upoznati sa tim mehanizmom. Dakle, tamo sede ljudi iz tužilaštva, iz policije i predstavnici novinarskih udruženja. Mi imamo takođe naših predstavnika kao udruženje i taj mehanizam funkcioniše. Naravno, neko će reći da institucije ne funkcionišu i da se slučajevi ne rešavaju i bit će u dobroj meri u pravu, ali nama je potrebno da raspolažemo podacima. Mi ne možemo sa predstavnicima Evropske unije ili drugih međunarodnih organizacija ili na kraju krajeva sa predstavnicima naše vlade u Srbiji da razgovaramo odokativnom metodom i da razgovaramo na osnovu utisaka, nego moramo da razgovaramo na osnovu argumenata, na osnovu podnetih prijava, na osnovu broja odbačenih prijava, na osnovu toga kako je tužilaštvo to objašnjavalo, da li je tu bilo određene vrste obstrukcije i tako dalje.
i tek onda možemo, dakle, sa argumentima da nastupimo i da uverimo sagovornike u ono što je, naravno, očigledno, a to je da su medijske slobode u Srbiji sve ugroženije.